Dobar dan majstori moji, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo danas ćemo uradimo recenziju jedne Parkside Aku glodalice na 12 V. Naime, naišao sam u Lidlu na ovu glodalicu, bila je 30 €. Solo je do duše bez baterije i punjača, ali dolazi ovde sa setom nekih glodala, ima čauru 6 i 8 mm, vrti fiksno na 13.000 obrtaja u minuti, brushless motor, znači dodatak za usisivač, sve to 30 € i 5 godina garancije u Lidlu. Znači nisam mogao da je ne kupim, iako ne mogu da kažem da mi ne treba, ali mi u principu ne treba. Jednostavno uzeo sam, hoću da vidim kakva je i da vama prenesem svoje utiske o njoj. Nadam se da će vam biti interesantna recenzija. Uživajte, ko se nije prijavio na kanal, nek se prijavi, a ako vam se na kraju videa dopadne recenzija, like. Na poleđini kutije možemo naći ovde jednu tabelu gde je Parkside sve svoje performans glodalice stavio u toj tabelici i gde ih je nekako svrstao po snazi. I sad ova ovde mala namenjena je znači za najlakše radove, znači da malkice se neki žljebić može odraditi i da se obore ivice. Za to u principu se i koriste ovako male glodalice. Ovde ima komfor u odnosu na snagu, znači ona je jako komforna, ali nije snažna, za razliku od ove od 2,2 kW koja kaže jeste snažna, ali nije komforna, a ona je za profesionalne eke poslove, iako nije profesionalni alat Parkside, ali dobro, tako ga deklarišu. Mašina nam dolazi spakovana u ovaj Parkside Performance kofer, znači klasičan kofer kao i do sad. Napred na koferu su metalne kopče, a kad otvorimo kofer, unutra nam je smeštena glodalica, paralelna vođica izrađena od metala, dodatak za usisivač, set od 6 glodala i čaura, još jedna od 8 mm ili 6 mm, ne znam, morat ću da proverim, i ovde račun. Sačuvajte uvek račun, nemojte da izgubite. Evo ovde ima Aku glodalica, 3.499 dinara i 30 para me izašla, imao sam neki kupon za popuste neke, tako da mene nije izašla ni celih, ja mislim 30 €, ali ajde, reći ćemo 30 €. U gornjem delu nam se nalazi i uputstvo za upotrebu, ko nije radio sa glodalicom, obavezno neka pročita. Na ovom ovde poklopcu vidite gde se nalazi ključ koji je namenjen za pričvršćivanje, odnosno stezanje glodala u čauri. Ja račune od sad čuvam ovako. U uputstvo, pa u koferče. I onda uvek znam gde sam ostavio račun. Jer problem je, pogubio sam računa, sačuvaj Bože, od Parkside alata, pa eto, od sad se tako čuvaju. Hajde da pogledamo malo pobliže ovu mašinu i šta dolazi sve u ovom setu. Rekli smo dolazi ovde paralelna vođica, u principu ok, izgleda kao od neke ubodne testere, ne fali joj ništa, dobra je debljina materijala, nije to tanko, to je prilično masivno odrađeno, tako da ok. Što se tiče ključa, radit će posao, nema tu šta. Adapter za usisavanje prašine prilikom rada izrađen je od PCA, odnosno polikarbonata, tako da to je ok. Sistem montaže vidjet ćete kako ide, generalno nije loše. Glodala, pa u principu nije ovo nikakav basnoslovan kvalitet, ali ova glodala će završiti posao nekom hobisti dok ne bude afirmisao se šta mu je potrebno tačno od glodala, pa će kupiti nešto u kvalitetu. Nešto od glodala što ja imam, a što je pristojnog kvaliteta, je recimo ova Boschova garnitura. Ova glodala koja dolaze u setu, ona su prihvata 8 mm i čaura 8 mm se već nalazi u glodalici, a čaura 6 mm nam dolazi ovde ovako spakovana zajedno sa ovim glodalima. Nemojte da izgubite tu čauru, jer će vam trebati u nekom trenutku ako budete trebali da koristite 6 mm glodala. Što se tiče same mašine, ona izgleda ovako simpatično. U principu, evo vidite koji je hvat i koje je držanje te mašinice. Nema fizičkih nekih tastera, ima znači ovde membranske tastere gde piše da je potrebno jednom pritisnuti za otključavanje i 2 puta za uključivanje.
tako da tako ćemo i paliti mašinu. Što se tiče još nekih stvari koje se nalaze ovde postavljene na mašini, znači ovde na bazi imamo ova dva šrafića, njihova uloga je da fiksiraju ovu paralelnu vođicu, znači paralelna vođica dolazi tu, ugura se unutra, fiksira se sa ova dva šrafa. Ispod šrafova, ovde koliko ja vidim, da su postavljene opruge i to je sasvim ok. Tako da neće se same od sebe odvrtati. Na ovom ovde delu vidimo brushless da je napisano, jel tako? Ovde nam se nalazi taster koji nam je za promenu dubine glodanja. Njega pritisnemo, znači i spuštamo glodalicu koliko vam je to potrebno. Jednostavno čim ga pustimo automatski je zaključano. Sa druge strane mašine ovde imate mogućnost da fiksirate tu poziciju zavrtanjem i to je to. I onda znači čak i kada pritisnete ovaj taster ništa se neće dogoditi. Znači potrebno je da otpustite ovaj ovde šrafić, pritisnete taster i on će onda dozvoliti promenu dubine. Kad namestite dubinu na neku približno željenu vrednost, ovde imate ovaj šraf na bazi koji vam služi za fino podešavanje. Milimetarski je korak navoja, znači jedan pun krug vam je 1 milimetar. Tako da možete fino da doterate dubinu glodanja okrećući ovaj ovde šraf. Sa ove ovde strane nalazi nam se postavljen ovaj ovde točkić. Šta radi taj točkić? To nam je blokada osovine. Znači, nju kada okrenete ovako, on će vam blokirati osovinu da možete da zamenite glodalo. Kada okrenete na gore, on će osloboditi osovinu da može da se okreće. Nemojte da zaboravite znači na to, mada brushless je motor, neće biti nikakvih problema i da zaboravite. Jednostavno samo se neće mašina pokrenuti. Sad, šta je bitna stvar kad je u pitanju glodalica? Bitna stvar je stabilnost u odnosu na bazu. Sad, ovo je jeftin hobi alat, ja ne očekujem ovde nikakva čuda da će se desiti. Znači, bazu kada držimo ovako, znači, gledajte, ima tu lufta, nije to sporno uopšte. Znači, ovako, bočno, ne, ali ovako, podužno, znači ima lufta. Sad, ovde dotegao sam ovaj ovde šraf i čini mi se da sam malo je utegao, da je malo manje ljuljanje, što mi se dopada i što je ok. Ono što smo rekli je da podešavanje radimo na ovom ovde šrafu, kada je u pitanju fino podešavanje, jel tako? To radimo tu. Međutim, bit će situacija gde nećete moći da priđete. Jednostavno, da ne možete da odradite podešavanje. Ima opcija da to radite ovde sa donje strane. Imbus i sa njim da vršite podešavanje dubine. Dobro je što su mislili na to, dobro je što su se toga setili, jer ja sada sa donje strane lako priđem, imbus ključem i uradim podešavanje dubine glodanja. Evo vidite. Vrlo lagano to mogu da odradim, da ako mi je nepristupačno, da ne mogu da zavučem prste. Tipa, spustio sam glodalicu sada ovde i sad gledajte, ovde je živa patnja sada nešto promeniti. Zbog toga je ostavljena opcija ovako i odradiš to bez problema. Neki put i hobi alati imaju pametne stvari koje su verovatno prepisali od nekoga. Sad, ja ovde dole primećujem još jedan šrafić. Ovaj ovde. Čemu on služi? Znači, kada smo podesili dubinu koju hoćemo, ovaj ovde šrafić, ako nam je bitno da nam bude ta dubina tačna uvek, i samo ta, šrafić ovaj odozdo zavrnemo, on ulazi ovde u ovaj žljeb na ovoj plastici i blokira mogućnost da okrenete uopšte više ovu osovinu za podešavanje. Znači, kad nećete više to, odvrnete, tako, i onda opet možete da ovo pomerite rukom. Rekao sam malo pre da je ergonomija sasvim pristojna na ovoj mašinici. Ovde isto sa obe strane, znači imate opciju da možete uključujete, bez obzira da li je znači leva ruka ili je u pitanju desna ruka, uvek ćete moći da pristupite tome i da odradite uključivanje mašine, tako da sa te strane
sasvim ok. Ovo je sve gumirano, ne kliza iz ruku, jedna mala lepa mašinica. Što se tiče baterija, oni predlažu bateriju 2 amper sata, ja ću koristiti bateriju od 4 amper sata, zato što mislim da će uvek imati više snage sa njom i znači uključivanje ovo i 2 puta ovo. I evo ga. Mogu reći da čak nije ni bučna mašina uopšte. Da vidimo broj obrtaja u praznom hodu. Maksimalni broj obrtaja u praznom hodu je 12.971, što se podudara sa specifikacijom. Da vidimo i nivo buke u praznom hodu. Ono što sam ja rekao, mašina nije bučna, ali da vidimo koliko nije bučna. Znači 77 decibela, otprilike kao da pričate sa mnom, eto to je koliko je bučna mašina u praznom hodu, znači zaista jako tiha. Što se tiče promene glodala, odnosno montaže glodala, krajnje jednostavno, uglavnom su to neka glodala malog prečnika, pa se može raditi i ovako. Znači potrebno je da ovaj ovde točkić okrenete ovako u stranu, on će tada uzeti i blokirati vam osovinu da vi možete da otpustite ovde steznu maticu i po potrebi zamenite čauru. Znači ovde vam se nalazi čaura, možete je zameniti čaurom od 6 mm ukoliko koristite 6 mm glodala. Znači uzmete i postavite glodalo recimo sa kojim hoćete a radite, ajde uzet ćemo ovo za rundovanje. Što se tiče dubine glodala, znači nemojte glodalo da postavite ovako samo malkice, znači slobodno to glodalo upustite unutra da ono lepo, što kaže, uđe i krenite da zatežete rukom. Znači, kada ste pritegli rukom, onda uzmite ovaj ključ i samo malo dotegnite to. Evo ga, gotovo. Nema potrebe pretezati, zato što postoji mogućnost da zategnete previše, je li tako? Šta se dešava ukoliko ne okrenete ovaj točkić da odblokirate osovinu? Znači sad nam je ostala blokirana osovina, je li tako? Ja ću sada da uključim mašinu, ništa se ne dešava, znači neće mašina da se pokrene, samo vam ovde signalizira. Dovoljno je da je ugasite i to je to. Okrenete ovo kako treba i aktivirate. To je to. Standardno za 12 voltne alate je da vam indikator baterija se nalazi ovde, na ovom mestu i to je ok. Baterija je puna, sad ćemo da probamo da vidimo kako mašina i radi. Od zaštitne opreme obavezno makar naočare na oči stavite, znači, a da li ćete koristiti zaštitu od zdisajnih puteva, to ne znam, to zavisi od vas. U principu je preporučljivo. Da podesimo dubinu otprilike. Hajde da vidimo kako radi ova malena. To dobro, ovo nije neki napor, znači za rundovanje može da se koristi bez problema. Evo ovde na ovoj strani sada ćemo da istim glodalom odradimo, znači profilisanje zapravo. Tu mogu vam reći da ovo ok radi skroz. Interesantna mala glodalica. Evo promenio sam glodalo, stavio sam drugo, sad ćemo vidimo, profilno je glodalo isto sa ležajem, pogledat ćemo sada kako sa njim radi.
To mogu vam reći odradi posao. Nije to loše. Nije to loše uopšte. Evo pogledajte kako izgleda. Evo i čvor. Sasvim ok. Sad, ove mašine su malo nezgodnije za uranjanje jer nemaju postolje, ali tako, za uranjanje, pa mora to malo drugačije se odradi, tako da na početku postoji mogućnost da će biti malkice, jel to sve traljavo. Ja sam podesio ovo neki 7-8 mm dubine odokativno, stavio sam paralelnu vođicu, glodalo sam stavio ovo, to bi trebalo da je nekih 12 mm, tako da vidimo da opteretimo malo mašinu, da vidimo kako će raditi ona u opterećenju. Ovo je prilično teško da radi. Smanjit ću svakako dubinu glodanja. Pa ćemo da probamo da odradimo nešto, da olakšamo mašini, jer nije ideja da je zapalimo. Sad nemam uranjanje. Da vidimo kakva je situacija. Ovo je već ok. Sada ćemo malkice povećamo dubinu. Reći ćete mi ja držim glodalicu naopako, držim je tako da biste vi videli šta ona radi, jer bolje se vidi nego da je okrenem da radim ovako, iako sam mogao to raditi. Namerno znači radim ovako, da se nađe neko pametan, jel, da me kritikuje, jednostavno da bi glodalo išlo ka vama, da se vidi kako mašina odrađuje posao. U principu korektno. Osetim ovde malkice da ima toplote, ali to nije ništa. Šta je fora sa ovom glodalicom? Ja sam gledao recenziju nakon što sam je uzeo, neko je radio, otvarao je glodalicu, ja neću da je otvaram. Šta su oni radili? Uradili su foru da je ovde smešten brushless motor, da je stavljen kaiš faktički u svrhu reduktora broja obrtaja, zato on ima 13.000 obrtaja, ali ne staje, ljudi. Znači ima dobar obrtni moment, što je čini sasvim pogodnim za koje kakve raznorazne poslove. Ovo za sad, u principu, ovo nije posao za nju, ovo ako budem i kad budem koristio, koristit ću uglavnom za rundovanje, znači za obaranje ivica. Za obaranje ivica mislim da je dobra priča. Evo, promenio sam glodalo na mašini, stavio sam jedno bolje glodalo nego što su Parkside-ova glodala, svakako. Radiju se 6,3, prvo ćemo probati da oborimo ivicu, jel tako, da izrundujemo, pa ćemo onda probati i da profilišemo sa tim malo kvalitetnijim glodalom, da vidimo kako se mašina ponaša kada ima dobar rezni alat. Samo ću vam reći da je razlika nebo i zemlja. Znači kako radi i kako ovo odseca materijal. Sad ću povećati dubinu samo.
Znači, razlika je ogromna. Naravoučenije za sve hobiste. Kad odabereš glodalo koje će ti trebati i koje voliš da koristiš, kupi kvalitet. Evo kako se montira adapter ovaj za usisavanje. Znači, postavi se ovde i okrene se u stranu. Ovako. I vidite. Tako stoji adapter. Znači, i sad ovde može usisivač da bismo što manje piljevine imali u radnom prostoru oko nas. Evo, stavio sam Bošovo jedno glodalo, 6 mm čaura i podesio sam ga na dubinu glodanja od 8 mm. Onoliko koliko smo probali sa Parkside glodalom da uradimo u jednom prolazu, pa nije išlo, pa smo radili iz više prolaza, hoću istu stvar da probam sa ovim glodalom. Naravno, koristit ću i usisivač da vidim kakva je situacija. Evo ovako, oseti se razlika u radu sa ovim glodalom, svakako, naravno pozitivna. Ono što je problem, sad ću vam objasniti i pokazati da vidite kakav problem posjeduje ova mašina, vezana je za paralelni graničnik. Evo pogledajte naime o čemu se radi. Paralelni graničnik, ako zategnete previše, pogledajte, odvalit ćete ovu plastiku dole sa ploče. A ako ga ne stegnete, onda će vam se desiti ko meni sada da vam prokliza graničnik. Znači, ako ga stegnete, dobijate ovalnost ploče, tako da upotreba ovog ovde graničnika je besmislena. Znači, apsolutno graničnik nema nikakvu upotrebnu vrednost na ovoj mašini. Možete komotno da ga prebacite na neku ubodnu testeru, a na ovoj ga ne možete koristiti zbog tehnološkog propusta koji je napravljen konstrukcijski. E sad, ja unapred znam da će neko pitati, a kako to radi u hrastovini, jel može u hrastovini raditi? Sad ćemo da vidimo. Stavio sam glodalo za rundovanje, 6 mm radijus, Bošovo glodalo, da vidimo. Kao svila. Tako da može mala da radi i hrastovinu sa dobrim glodalom. I evo možemo napravimo i zaključak vezano za ovu aku glodalicu. Ovo je Parkside Performance PPAK F12. U principu, znate, tako neki put kupite nešto neplanski, bez veze, za neke sitne pare i onda to ispadne sasvim dobra kupovina. Mogu vam reći, za tih nekih 30 evra nije mi žao. Ok, odradit će vam posao sasvim fino. Što se tiče nekih mana, ima ih. Znači, rekao sam vam, upotreba paralelnog graničnika zaboravite zbog konstrukcijskog problema gde vi kad stežete paralelni graničnik, on vam razdvaja ploču odozdo, znači od tog posla nema ništa. Ko ga je konstruisao, zeznuo se opasno. To je jedna od mana, da je potpuno čvrsta glodalica, da nema nigde apsolutno lufta, nije ni to slučaj, ali da je podnošljivo i da je to u principu ok za hobi upotrebu, ok je, znači može da se obori neka ivica, da se izvuče neki šlic i tako to da se odradi. U principu, ono zašto bih ja preporučio ovo je baš to rundovanje, odnosno obaranje ivica. Za to je ona ok skroz, i ako nešto recimo
furnirate pa da se odseče taj furnir sa strana, tako neke sitnije posliće, za to je ova mašinica adekvatna. Tokom testa nismo potrošili nijednu crticu baterije od 4 Ah, znači nije veliki potrošač struje. Što se tiče glodala, ova glodala što dolaze u setu su da se poslužite, da probate malo, da vidite kako to radi i tako dalje. Znam ja da je šokantno svim hobistima da mašinu plate 30 evra, a da onda jedno glodalo plate 30 evra, jel tako? Sve to u redu i razumem, međutim, dobra glodala nisu skupa. Oseti se velika razlika u radu mašine, manje se mašina muči, lepši, čistiji, precizniji rez, znači sve je drugačije kada je rezni alat dobar. Ja sam koristio Makitino jedno glodalo u ovom testu i koristio sam Boschova glodala u ovom testu. Znači ovo je Boschova garnitura, ovde glodala i tu ima svega i svačega. Pa sad, ko šta voli, nek izvoli. U principu završit će posao i jedna i druga, ali ne u istom kvalitetu i ne u istom naporu. Evo da pogledamo kako izgleda hrastovina. Evo. Nije pipnula šmirglica nigde. Znači, jednostavno izgleda tako. Nema greške. Tako da, ova mašinica kad se upari sa dobrim reznim alatom može da završi posao. Zgodno je rešenje i ova ovde blokada osovine što je baš tako izvedena, na dobrom je mestu, blokira se osovina. Ako dođete u situaciju da neće ovako da se okrene skroz, nema veze nikakve. Znači vi nastavite da radite šta ste radili, znači da li ćete zavrtati ili odvrtati, čim bude sila bila dovoljna da okrenete vi osovinu, ona će upasti u žljeb unutra i zablokirat će osovinu. Da ne mislite, evo vidite, znači mora bude u ovom položaju. Da ne mislite da je nešto pokvareno, nego jednostavno nije u poziciji da se blokira. Sad kad je blokirana, sad možete raditi šta hoćete, jel tako? Znači i sad će automatski odmah iz prve, jel tako, da odradi to. Međutim, ako ona nije u poziciji da to odradi, znači ona će stati tu i sada neće. Dok je vi ne dovedete da ulegne. Dobro je što je tu, čak i ako zaboravite da odblokirate osovinu, neće se ništa desiti, to sam vam pokazao. Sve u svemu to je to. Mislim da je solidna pričica za neku amatersku hobi kućnu upotrebu. Ok, sasvim. Kao što rekoh, ako vam se dopao video, like, ako se niste prijavili na kanal, prijavite se. Ako vas zanima priča o glodalima malo detaljnija, imate na kanalu recenziju Makitine glodalice, pa pogledajte taj video, traje on nekih 45 minuta, tu mislim da imate dobro štivo koga zanimaju glodala i glodalice. Sve najbolje vam želi vaš Gagi, veliki pozdrav. Ćao!